I svjetlo. Ja, baš si divan. Ne, to nije na odmet. Evo, Mario, sve to, prema znamo kako je period za tebe, izdala si javno, ali nije ti dugo bilo. Da, da. Kako se će ponovno stati na čelike? Pa divan. Moram reći da sam se uželjela ne toliko kamera, koliko ljudi koji stoje iza kamera. Jel, zastražaj svaku crvenim žepima? Od večera su bili ljudi koji su ovdje, ali uopće da li smatraš da su se na tvoje neke koje vidjeli neke osobe koje ne služe? Pa ja mislim da ja generalno nisam neko koji je mjerodavan da kaže da li neko nešto zaslužuje ili ne. Evidentno da ljudi kada nekog pozovu na jedan ovakav event, onda vjeruju da taj neko zaslužuje, tako da. Ali kad se neko pojavi, recimo, jer dobili smo malo prije, jer smo došli u ovu godinu, dakle, to nije se promide u osnovu. Je li to ok ili ne, za pa, kada bi govorila o sebi, za mene naravno nije ok. Ali možda je za nekog ok, sve je stvar posmatranja, za nekoga su neke stvari ok, za nekoga prosto nisu. Ja ne bih. Ne prepoznaš sva lica, recimo se da ti se javi neko koga ne, prosto ne prepoznaš ko je, a neko tu se bar nalazi sa tobom na kvalitetu. Ne, iskreno da vam kažem, kada stanem ispred ovoliko fotoreportera i tog silnog svjetla koji udara u nas, ne vidimo ništa drugo sem mikrofona, tako da. Ja li si vidjela Karleušu večeras? Ne. Jeste uspjeli da se sretnete? Znamo da je bio nekada problem među vas. Da li postoji dalje? Niti smo se srele, niti... Ja sam to malo pre baš rekla i vašim kolegama, ja mogu da sretnem bilo koga na ovom svijetu. Zato što nikoga kao prvo nisam nikada uvrijedila, niti sam imala neki konflikt, tako da mogu da prođem pored bilo koga i da stanem pored bilo koga, nema toga. Ukoliko je Karleuša sad recimo došla i pružila ti ruku, jer je jedan... Šta vam je sad s Karleušom? Dajte nešto drugo. Znamo da ti već sad sigurno da dostaje tvoja drugarica Ceca. Naravno. Da je Ceca tu, vidjeli bi... Jesi se ti čula sa njom recimo? Čule smo se, naravno, i treba da se vidimo ovih dana da popijemo kafeću, nismo dugo. Ja ne znam, nisam je nikad to pitala, da. Eto, pitat ću je, sljedeći put ću ti reći. Ja moram te pitam, evo, ti si se jedina osmjerila da ih pričaš, da si imala onaj problem sa Dramnim cijede i sve to. Jedina koja je progovorila je odnosi na mene, skoro tebe. Dobro. Kako je da imala problem? Kako ti je sada kada recimo, izgradila si mnogo oko toga, koncept i svašta nešto, kad se vratiš u taj period, često vidimo i te snimke, imala si svega dne emisije, za toliko novca to će uloženo. Da li ti neko pružio sada priznanje s te grand produkcije za cijel taj period? Pa, znaš kako, ja se ne bi mogla usporediti sa Elmom, jer ona je žena, vjerovatno je imala neki problem. Ja nisam nikada imala problem sa grand produkcijom, niti konflikt, niti bilo kakvu svađu, tu je samo bila stvar neinteresa i ja to ne smatram nekim skandalom, niti problemom. Šta smo sljedeće? Da li te to možda nateralo zapravo da u tom periodu kada su oni nisu prepoznali tebi da će nam zvijezu da druga stvari? Kažeš, sad ćete li vidjeti? Pa nije. Mene nikad takve stvari nisu tjerale da ja budem bolja, jer ja sam prosto željela da napredujem, zato što sam, otkako znam za sebe, znala šta ću biti jednog dana i da je muzika to čime ja želim da se bavim. Tako da se nisam nosila time da me sada neči komentari ili na nešto tjeraju ili ili ne. Prosto, ja sam imala svoj put i mene na tom putu ništa nije moglo da speči. Ali ćemo imati neke, pošto ti uskoro neke jubileje obeležavaš,
Kako? I bila je obeležena, sa skupu godina. 18. 18, tu skoro 20. Kako ćeš to obeležiti? Jel si već razmišljala da imaš neku opciju? Pa ja bih voljela to bude neki veliki koncert. Ovaj. Mislim, to je onako nešto što se očekuje. Super. Hvala puno. Demi Maletić Maletiću. Ušto, žena otvora vrata. I to žestoko. Maj Bjelić, najljepša iz kuće, ne? Da. Proveš se. Ćao, ćao! Samo da te lepo usnimimo. Jao, još slednji cigare u kogu. Ne, bre, kizov. Nema pušenja ovdje. Ćemo staviti se. Thank you.